Poslednji put književnik i muzičar mlađe generacije Marcello bio je gost u Požegi 2005. godine. Od tada do danas u njegovoj profesionalnoj karijeri promenilo se dosta toga kao i povod ponovnog dolaska u Požegu. Pored učešća u kampanji Gasije za rekonstrukciju starog požeškog vodovoda, Marcello u saradnji sa grupom Iskaz promovisao je i novi album Thanatos. Mislim da smo ekipa i ja bili prilično vredni u tih 9 godina. Svašta se dogodilo, dogodila su se 2 romana, jedna zbirka raznorodnih tekstova koja zapravo predstavlja presek radova, tu su kolumne, tu su odabrani tekstovi pesama sa dotadašnjih albuma i od 2005. dakle do danas izašla su još 2 moja albuma i pa evo boga mi 4 albuma Iskaza, dakle dosta toga i naravno koncerti, književne večeri, tribine, kažem, bili smo vredni. Znamo da ste svestrani, a šta vam je od svega toga što radite najdraže? Pa zapravo nisam, ja uvek to kažem da taj kompliment pripada drugim ljudima, ja se sve vreme bavim samo i jedino pisanjem, u svemu što radim, sve može da se podvede pod pisanje, samo je reč o različitim formama i formatima, ali suštinski moje zanimanje je i moja struka, bavljanje jezikom i bavljanje pisanjem. Govorili ste nešto o vašem pisanju, nešto o ovoj muzici kojom se bavite. Ja bih ovom prilikom bila slobodno da iznesem neki svoj lični utisak, da sam više na televiziji čula da govorite nego da pevate. Pa da, to je potpunost u pravu i to sad ima više razloga. Glavni je taj što u suštini više baš i nema prostora gde se emituje muzika. Vi ćete možda biti pozvani da govorite, da razgovarate sa nekim u nekoj emisiji, ali što se tiče prostora za živu svirku u medijima ili čak za emitovanje spotova, ako ne za živu svirku, to se opasno suzilo, tako reći, sad nakon gašenja Jelena Top 10, toga više i nema. Izuzimajući MTV, naravno, kome je to i matična delatnost, ali druge televizije su postale neverovatno zatvorene, tako da, kažem, potpunost u pravu, kad nas ima nas u ulozi sagovornika ili govornika. Da li je možda MTV neka ambicija, ako je uopšte možete gledati kao takvu, s obzirom da ste jedno bili nominovani za jednu od njenih nagrada? Pa bila je nekad, sad više nije, i to ne zato što smo sad mi nešto ne znam šta, nego MTV nije baš, nije od juče kod nas, naviknuti smo već na tu saradnju i na sinergiju sa njima, tako da sada to definitivno nije, ne možete gledati na to istim očima kao kad ste imali 16 ili 17, tad jeste bio sam, tad svakako jeste. Bend Iskaz pred požeškom publikom nastupio je po prvi put, predstavio svoj 4. studijski album, ali i muzički pravac hip-hop koji se do sada nije čuo sa nove požeške pozornice. Sada trenutno je to možda nekih manje od mesec dana kako se taj album onako vrti u etru i bar koliko imamo sad te povratne informacije poprilično dobro i vidim da je tražen, tako da samo neka nastavi tako i mi smo zadovoljni. Negde sam pročitala da ste izjavili da sve radite sami. Kolika je to odgovornost i obaveza? Pa prvenstveno velika obaveza, a vremenom je negde došla i odgovornost. Jer negde mi smo krenuli da radimo sve to onako infantilno i sad bez nekih nadanja da će to sad ispasti ovako ili onako, radili smo prosto ono što volimo. Sad vremenom je to nekako prelazilo u sve ozbiljniji posao, tako da sa tim poslom i ozbiljnošću dolazi i odgovornost. Na kraju krajeva videli smo da su ljudi počeli da primaju to što mi pričamo, da jednostavno prate tu priču, a onda sa time zapravo dolazi odgovornost, jer ipak negde šalješ neku poruku ljudima koji se negde pozivaju na tebe kad urade ovo ili ono, tako da svakako da ima odgovornosti. Kako biste opisali saradnju sa Marcellom i kako je došlo do nje uopšte? Pa mi volimo da kažemo da su to familijarni odnosi, mislim praktično i jesu, mi smo se čak i okumili, tako da sad smo u ekipi onako svi, što se kažu, velika familija. A do saradnje je došlo od samog početka kad smo mi krenuli da radimo, prosto ja mislim da je to negde onako bila simbioza koja je prirodna totalno, našli smo se, odnosno nalazili smo se sporadično na nekim nastupima zajedničkim, pošto nam je srodna muzika, i onda vremenom, eto, od nekih 2007. godine smo krenuli da nastupamo zajedno, doduše tad su bila 2 entiteta i onda 2010. smo odlučili da to prosto spojimo sve, jer je na kraju krajeva i organizatorima lakše da dobiju 2 paketa, odnosno u paketu 2 benda u jednom i za cenu manju, a i opet repertoar je šarenoliki, mi možemo sa bendom da doprinesemo nekoj atmosferi malo većoj, recimo, tako da eto. To je to. Ovaj koncert u Požegi za vas nije samo promocija, zato što je i deo jedne kampanje. Da, i jako mi je drago, ja sam zapravo usput negde čuo o čemu se radi, zato što smo poprilično angažovani stvarno, a i opet radimo sve sami i onda prosto ne možemo da stignemo
da pohvatamo sve informacije, ali jako mi je drago što ljudi imaju nas negde kao u tom vidokrugu kad su u pitanju te neke humanitarne stvari, pogotovo kad je nešto ovako u pitanju, jer ja mislim bez vode ne može niko, tako da prosto ovo je nešto što mora da postoji. Jako mi je drago da smo mi na kraju krajeva uključeni u sve ovo i nadam se da ćemo da ispunimo očekivanje večeras. Imajući u vidu broj potpisa prikupljenih prilikom održavanja koncerta, ali nekoliko dana pre njega, kada je kampanja za podršku ideji rekonstrukcije starog požeškog vodovoda i počela, može se reći da je inicijativa Gas je uspela, kao i koncert koji je zabeležio solidnu posjećenost publike.